No, to je ta sahrana. Pa ja kad bi to pojao, čoveče, pa ja bi bre ovde se šlogio. Evo ga rezultat. Čekaj. Aleksandar je šampion u jedenju ljutih papričica. I ne samo to. On i gaji ljute papričice i pravi soseve od njih. Inače je po profesiji arheolog, tako da mu to kopanje oko poljoprivrednih kultura i nije strano. Šampiona u jedenju ljutih papričica smo doveli u eminentni lokal Žarli u elitnom kraju Beograda, Veliki Mokri Lug, zato što oni na meniju imaju izuzetno ljutu pljeskavicu, poznatiju kao otrov pljeka. Međutim, njemu ni to neće biti dovoljno, najverovatnije, pa će dodati svoje soseve u nju. Da li će preživjeti to gastronomsko iskustvo, vidjet ćemo. Pa gde si, kauboju? Kako ide posao? Pa dobro je, ide posao, super. Kad ste ovdje? Dakle, ovo je jedna porodična varijanta, radimo već 5. godina, pravimo leskovački roštilj. Mi nismo iz Leskovca, ali su nam žene iz Leskovca, tako da, što se kaže, odakle su ti žene. Tako da, ovo je moj paša, mi smo ženili 2 sestre iz Leskovca. Zajedno radimo, uposleni su i žene, i tašta, i porodica, ko koliko može da doprinese. Uglavnom, baziramo se na toj nekoj porodičnoj varijanti. Radimo sa komšilukom, komšijska varijanta. Pa mi smo imali ideju da ovaj kraj ima jedno, da kažem, mesto gde mogu ljudi da dođu sa porodicom, da vlada porodična atmosfera, da ljudi budu opušteni, da se osjećaju prijatno ovde kod nas i nadam se da smo uspeli da to uradimo do sada. Ja sam vidio neki klip, pa sam došao da probam ovu otrov pljeskavicu, da vidimo od čega je sazdana, pošto je jako zanimljiv koncept. Vidim da u ovoj otrov pljeskavici ima svašta nešto, imam ja nešto svoje dodatno ako mogu da stavim. Nikakav problem, naravno. Važi ništa. Sedi komšo, bit će za 10 minuta. Za 2 minuta. Za minut. Otrov pljeskavica je pljeskavica koja je meso čije je umešano sa lukom, tucanom ljutom paprikom, zatim sitno seckanom habanero ljutom meksičkom paprikom i dodaje se čili u prahu. Pa vidi, mislim, idemo na Hirošimu i Nagasaki, tako da ćemo... Obavezno da jedno, 100%. Šta idemo, ljutenica, ljuta, urnebes, paradajz, malo da razbije, zelena salata, što se kaže, daj sve i nemoj da fali. Stavi tucan. Može. Šta ćemo još? I ako imaš kašičicu, imamo nešto ovdje moje da dodam. Naravno. Opa. A ako ne bude bilo dovoljno ljuto, dodat ćemo i ovu našu. Hvala.
Ovo je šakal, ovo je miks Choco Caroline Reaper, Trinidad Morage Scorpion, jolokije, buk jolokije i čokoladno habanero. Trenutno mogu da osetim celu pljeskavicu, pošto nisam ni došao do neke veće ljutine. U castinga je lepo onako, što se kaže, zamazao. Sad imamo ljutenicu i unebes. U što ide ovo sve? Jel ima habanero samo i luk? Habanero, luk, tucana ljuta paprika, unutar mesa i čili u prahu. Čili u prahu. Pa nije ti nešto ovo ljuto. Ajde, ne se crvene ti se obrazi već. Pa ja kad bi to pojao, čovječe, pa ja bi bre ovde se šlogio. Ali ne osjećam još uvek nešto preterano nepodnošljivo, ali je fino ljuto. Normalan čovjek rekao bi da je ovo baš ljuto. Ali ja sam trenirani profesionalac. I nije ti ljuto. Ljuto je dovoljno. Sad sam došao i do mog sosa. Ljutenica je super. Dobre, pa sam stavio malo paradajza. Ima dosta suvog ovog čilija. Vidi, počeo sam da dobijam male graške znoja. To po čelu. Osjećam se jako lepo. Ali tebi vera, brate moj. Nemoj da umreš ovde u lokalu. Da. Da te posle skupljamo. Imamo čoveka u hitnoj pomoći, ako ti bude trebalo. Hoćemo na kraju samo da dodamo malo tucane Caroline Reaper, čisto da... Malo priloga ljutog da ste dodao. Kakav kralj. Počinje da ide na gore, što kaže moj dobar drug, da bacam ključ. Ali definitivno meso je sjajno. I ja ne volim ove teške, velike, one somune, znaš, ja baš volim ovo kad je tanko, kad je lagano. U suštini ne volim mnogo hleba. Ono što definitivno neću moći da radim je da se pipam bilo gde, po očima ili po nosu. Meni je ljuto kad ga gledam, verujem. Ali ako ništa, bit ću topao cijel dan. Evo je jedna ovde mala, ovako. Zamisli da je još punjena, brate, sa nekim kačkavaljem. Sad ćemo da dodamo malo znoje. No, nikako ne treba raditi ni kod kuće. Ovo je tucana Carolina Reaper. To je bilo previše, to je ta saharna. I evo ga rezultat. I to je posljednjih par za ovde. Dođi da vidiš kako se oljutio čovjek, majke. Briši suze, majko, s lica. Daj mi malo... Uzmi sosić. Nije loše, ba. Dobro je. Čekaj, brać, samo da si ti meni živ. Čestiti, svaka čast. Hvala. Odlična pjeka. Samo što sam ja preterao sad s ovim posljednjim. Bukvalno. Evo za tebe da imaš. Hvala na poklonu i sigurno će se ovi proizvodi naći u našoj ponudi u Žarliju, tako da mogu i drugi ljudi da probaju. Makar deo ljutine koje si ti osjetio. Šta ćemo probamo mi, ajde? Uzmi ovu koju sam otvorio. Sve mi ja, ali ja ne bih to bez hleba iskreno. Tako plače da mu brišem suze. Već, polako. Ovo ništa, bro. Ništa nije ljuto. Pa nemoj sa hlebom da jedeš. Znate, nešto je ljuto nego što je lepo ukusno, baš. Poenta je u tome, da.
Poenta je što više staviš, sve će biti ljuće, ali je ukus najbitniji. Da, ukus, baš ima šmek fin. I što ga više stavljaš, to će ti biti ljuće. Mislim, ako staviš malo, bit će ti dovoljno. Ne, vidim onu ljutinu, ali znaš kako da ti kažem, ljutina je, nije da me, da. Tu je, ovdje ti je granica i Tako tu je. je, bravo, da. Nije me odvalilo, nego mi je, ima ukus, pa nije toliko ljuto, ne znaš. Ukusna ljutina, što se kaže. Pa da, nije ljutina koja te boli, znaš, ono kad ješ ljutu i bolite, ovo je baš... U tom drugom je isto to, samo crvena paprika. Šta ti je to, brate, taj prah? Jel sme to da se proba? Sme. Daj malo hanem toga, a? To vam ostavljam da izvučete liniju, brate. Evo, ja neću tebi da stavim koliko sam sebi stavio. Da, nemoj da me ubiješ, molim te. Da. Ja sam u civilu. To je dosta, a? Ajde još. To ti je tucana Carolina Reaper. Pa mislim, ljuto je, ne znam da se treba više staviti, a? Više, ja? Brate, preukusan je ovaj sos, majke mi, baš je ukusan. Pa nemamo više pa ne znam, daj još malo. Sad ćemo da vidimo da li ste leskovački zetovi. Da. Viš, ne moraš da se drogiraš. Možeš i tako. Sad je ljuto. Jeste dobri? Sad je ljuto, bra. Što nisi rekao da je ljuto, evo. Pa rekao sam. Ovo je ljuto. Kako si spoređen, ovo je snimiš, molim. E sad, to ti je taj post-traumatski zen. Post-traumatski zen. Dobro je, brate. Ali ovo je prelepo. Stavio neke blupere. A čekaj, ovo su drugačiji, a? Znači, oba imaju isti sastav, samo što ti je jedan rađen sa čokoladnim karolinama i sa čokoladnim verzijama tih paprika, a drugi ti je sa crvenim. Jedan je oštriji i udarate odmah, oba imaju različiti kik. Konačno se dešava ovaj intervju koji smo dogovarali, Boga, oca vremena, ne smijem da kažem koliko godina, ali nema veze. I sad neminovno moram da te pitam ono klasično pitanje, ali šta da se radi? Kako je sve počelo? Kako si počeo da jedeš izuzetno ljute papričice i ne samo to, nego da ih i gajiš? U kući od detinjstva smo, mislim, jelo se ljuto, moj otac je volio ljuto, ali nije to toliko sad, 80. 90. Onoga čega se ja sećam, to su one zelene pijačanske paprike koje su bile užasno ljute i užasno onako za decu naravno neprimjerene. Tako da jedino što sam mogao da jedem u tom nekom periodu su te neke feferone i onda kada sam saznao da postoji nešto ljuće od toga, kad smo ušli u ovu celu priču sa raznim varijetetima tih paprika, ima ih preko 200, barem danas u Srbiji, svaka nova paprika koju probam ili vrsta mi je novo iskustvo. Afinitet prema toj nekoj ljutini i ljutom je od uvek bio tu kod mene, mislim i od nekih mlađih dana, ali se tako desilo sasvim slučajno, kao naravno u kafani gde se svi veliki poslovi završavaju, da smo dva drugara i ja počeli da pričamo na tu temu. Jedan moj drugar je već gajio to na terasi, imao te neke tendencije, a ja sam igrom slučaju nasledio neku zemlju i onda smo uprli lepo i korisno i počeli pre 2018. Znači to već ima nekih 7-8 godina, 8-9 godina. A što se tiče afiniteta prema ljutim stvarima, uvek je bio ta neka znatiželja, uvek postoji onaj fazon, ajde, ko može jače, ko može bolje i više. Proizvodnja i sve to je stavljeno u taj neki pogon negde 2018. Sređivao sam kuću, oni su mi pomagali, posle određenog vremena oni su zbog životnih nekih prilika morali da odustanu od toga i ja sam sada nastavio to sa mojom devojkom.
I gradimo taj neki porodičan biznis tu nadomak Beograda 14 km u Barajevu. Gajemo paprike, proizvodimo ljute soseve i proizvodimo te neke varijacije na temu. To sam upravo htela da te pitam koliko se naše tržište promenilo, ali pre toga koliko smo mi uopšte kao nacija zainteresovani za ljuto. Mi imamo tu tradiciju zaljućenih jela, kad pogledaš geografski od severa ka jugu, zar ne? Mi imamo ne samo tu tradiciju, mi imamo i dosta tu neku kao medicinu, ajde recimo narodnu medicinu, gde igram slučaju, pošto sam kao arheolog u struci, pa sam čitao Pančić, pisao o nekim lekovitim travama, ima tu mnogo različitih melema koji koriste ljutu papriku između ostalog. Ljuta paprika se ne koristi samo u hrani, nego se koristi za meleme i za lekove. Isto kao čega lečenje? Pa lečenje, na primjer, pošto nitroglicerina nije bilo. U to vreme, dobro. Moglo je da bude zamena za nitroglicerin, to jest da se spreči efekat srčanog udara. Tako da postoji sada ta neka priča o kajenu. Kajeni koja se preporučuje da se uzima za sve te srčane bolesnike. Naravno, sportske povrede, bilo koje vrste ušinuća, utegnuća. Imamo nešto što sada na tržištu sve znamo kao ruske flastere, recimo. Ruski flasteri koriste kapsicin u svom sastavu, tako da to je nešto što može se staviti na koleno, to se zagreje i onda on kao zapravo leči tu frakturu samog mišića, recimo kad se mišić prili tetiva istegne ili tako nešto. Što se tiče nekih unutrašnjih stvari, naravno crevna flora, to sprži sve, dezinfikuje. Da, dezinfikuje sve, mislim i do, kako se to zove, debelog creva i onoga što izlazi, jel? Dobro. Kalizacija. Kalizacija, kao što mi nemamo, dobro. Tako da ima mnogo benefita, ima tu neku, recimo ja volim da pominjem da ima isti efekat na ljude kao kada jedu sir ili čokoladu, taj serotonin, dopamin, taj kao hormon sreće, ta euforija dolazi do te euforije, tog haja. I onda na taj način, zato imamo i na mrežama ili te ijade velike gde ljudi se takmiče u jedenju ljutih paprika. Gde si ti pobeđivao, na primer, ako možemo da kažemo? Uspešno i neuspešno se takmičio, pošto ima i ljudi koji su zaista veliki ljutomani. Tako da ti pragovi bolova, to su neverovatne stvari koje treba da se prežive, ali svakako ima i preterivanja i ima nečega što je umereno i što se tiče tih kao nekih benefita za zdravlje, poboljšava cirkulaciju. Da li je ljuta papričica afrodizijak? Pa može da bude, verovatno jeste, ali ono što znam samo one neprijatne situacije koje su vezane za to, tako da, pošto kada ljudi prave neke određene stvari kao što je ova tucana ovde ljuta ili kada se sos pravi, obično moraš da nosiš one rukavice. Sad, ako hoćeš da odeš u WC, moraš da budeš jako pažljiv sa bilo kojom vrstom sluznog kože, jer to ostaje danima na tom mestu, tako da na taj način je neprijatno prijetno, ako ćemo uspjeti. Što se tiče gastronomije kod nas i ljutine, koje su to sve kombinacije moguće popraviti i pojačati i koja jela sa ljutim papričicama i proizvodimo od njih? Pa generalno sve sfere mogu da se unaprede, što smo mi sada kao poslednjih, hajde recimo 10 godina smo dobili ogroman upliv što istočne kuhinje, što indijske, što tajlandske, što kineske, mislim Kinezi su tu sa nama već dosta dugo. Imamo i japanske varijante, koreanske, tako da cela Azija je generalno naviknuta već na neku vrstu ljutine, a mi smo uglavnom to mešali te neke tradicionalna jela koje smo imali. Imali smo gulaše, imali smo pasulje, imali smo recimo, ne znam...
primjer. Da, kobasice, roštilj generalno. I sad, ljuto može da se kombinuje, naravno to je zapravo je kao nebo granica u smislu inovativnosti, šta možeš, sa čim možeš. Mi smo nekako ušli u tu priču sa time da nam je ukus bitniji od ljutine, jer ljutinu možeš da postigneš vrlo brzo i možeš da zaljutiš da nije jestivo. Mislim, to prosto nije poenta cele priče i zapravo trebalo bi balansirati tu neku ljutinu kako bi mogao da uživaš u svom obroku. Sad, svi ovi naši sosevi, recimo, su pravljeni sa nekom hranom na umu. Sad, ne znam, ako je jalapeno, paprika, kao što je u Geckou, zelenom našem sosu, na zelenom paradajzu, ovo što je malo jače je rafinisanije. Je uglavnom su čorbaluci, meso, ima tu naravno i nekih dimljenih lososa, riba, Riba. Pa da, to su ovi kao voćkasti koji mogu da imaju recimo ananas, mango. Može i u med, jel tako? Da, Slatko. može med. Čokoladu, da, to se zna. Čokolada, da. I med je, ljuti med je nešto isto što mi radimo. Uzimamo lokalni med tu kod nas u Barajevu i taj lokalni med na neki način, to se zove infuzija i pojačavanje tog nekog lepog slatkog ukusa i kombinovanje sa slatko-ljutim. Znači nešto što je kod Kineza već odavno varijanta. A reci mi, kako se ti pripremaš za takmičenja kada je zaista bitno da preživiš tu Carolinu Reaper? Tamo se jede Carolina, za mene najljuću papriku na svetu. Da li preventivno popiješ ranisan, recimo? Uglavnom gledam da ne jedem. Na prazan stomak? Pa ne bih voleo da kako da kažem... Ispoljiš unutrašnje biće posle toga. Otprilike, da, ne bih voleo da to izađe nazad. Tako da gledamo što više tečnosti zapravo. Znači da bude voda neka ili neka kafa ili tako nešto i onda tek te ljute paprike, a i sad zavisi samo i od tog nekog izazova. Obično je to nekih 10 paprika ljutih. Sada poslednje što smo imali u Niškoj banji na Niškom Chili Festu, bila su u pitanju prvo smo trebali da popijemo 5 soseva, pa tek onda paprike. Tako da je bilo jako zanimljivo, jako dinamičnije, nešto novije, mislim, barem ono što je obično tu na tim ijadama. I bilo je jako iskreno, ne preporučujem nikome da to radi, tako da ne treba to da se radi. Ne radite ovo kod kuće? Da, ne radite to kod kuće i znaš samo da postoje ti neki kao YouTube show programi koji dovode te kao neke poznate koji otprilike isto tako prolaze kroz tu neku ljutinu i gledaju da se zabave. U suštini je zabava. Ne treba da bude teških tjelesnih povreda, mislim, na kraju. Ti si meni rekao, kao iskusni ljubitelj ljutih papričica, da je mleko zabluda, mleko ne pomaže, mleko ne popravlja situaciju, jel? Šta onda... Olakšava samo trenutno. Da, i može da izazove refluks. Povraćanje, tako da obično se to dešava. Znači, obično to mleko i mlečni proizvodi to rade. Može da se gasi alkoholom ako želite, ali opet nikakav efekt ne postoji. Postoji neko tu trenutno olakšanje, voda takođe. Mleko jedino ubija receptore u tom trenutku te ljutine, ali jedino što mora da se desi da prođe. Čekanje. Mora da se čeka. Vreme je lek. Vreme, da, bukvalno. Ajde, probaj da vratiš ovako film o tim takmičenjima i grupnim izazovima, kako god. Šta se sve dešavalo zanimljivo ljudima koji su konzumirali? Rekao si povraćanje, da li je bilo još nečega? Ono što se dešava je da imunni sistem ne zna šta mu se dešava u tom trenutku i on odreaguje burno jako i tu može da dođe do preteranog znojenja, do jednostavno suza koje same teku, znači tu nema nikakve volje ili to je čista reakcija. Može da se desi uneređivanje, ali to retko.
Ali nije Smeće, isključeno. nije isključeno. Budite spremni. Ali svakako to mora da prođe sama paprika kroz Sistem. digestivni sistem. Zapravo više je high, više je taj pozitivna euforija, barem meni je bila svaki put kad sam tako nešto radio, tako da meni je, mislim, nema potrebe da se to radi redovno, ali zašto da ne? Ali zašto da ne, ponekad smijeno. Upravo to sam htjela da te pitam baš. Koji je tebi osjećaj, kakvu ti senzaciju imaš kada konzumiraš te najljuće papričice? Ja recimo znam po sebi kad sam probala, mislim da je Devil's Horn ili nešto tako, šiljata duga crvena, šta god. I bilo mi je jako smešno zato što probam i kao prvi minut, ja mislim, ništa se ne dešava. Ja sam mislila da oni mene lažu, da su mi dali neku bez veze, pa kao vidi ova materka. Ne, ono kreće stvarno posle nekog vremena ljutina i ja mislim da ću da izgorim, kreće onako panika je malo i euforija, ali mi je bio super taj doživljaj jer upravo to, imaš utisak da su ti se sva čula popalila. Mislim, ne znam, nisam nikad probala neke nedozvoljene supstance, tipa da ne izgovaram sada, ali znaš na šta mislim, ali verovatno to tako deluje da si ono hiper svestan svega i što ti kažeš, bukvalno samo čekaš da prođe i prođe super i kao stala je. Nije loše za buđenje. Da, nije loše za buđenje. Da, pa takav je zapravo osjećaj gde kod neke vrste su jako drepne, znači one su ljute odmah. Dobro. Kako kod griziš, tako kreće ludilo. I to su uglavnom papričice koje jednostavno, paprike, mislim, koje su recimo do nekih kao 300.000 bilo. To negde gde ulazi kao habanero, koji je kao prva ozbiljnija paprika meni, ali smatram početnička u tom smislu, ako baš voliš ljuto. I onda svaka ima svoj, mislim, kao i različite vrste koje imaš, svaka ima svoj šmek. Neke jednostavno imaju taj zakastali kik i to je ono što je čini jako zanimljivo. Znači, neka udara tek kada je u stomaku, neka udara na nepce, neka udara na kao prednje zube, što bi rekli. I ima voćkastu aromu ili ima recimo neku cvetnu aromu. I takvih, onako baš miriše kao recimo neka ruža ili tako nešto. Ja bih to uporedio recimo kao sa onim, kako se zovu, jelly beans bombonice. Neki su sweet and sour, neki su ljute, slatke i gorke u isto vreme. Tako da se mešaju se različite senzacije, zaista nema nikakvog daljeg osjećaja osim te neke euforije i mislim lepote. Ja to zapravo upoređujem ili sa čokoladom ili sa sirom ili sa, mislim, ne znam, ako se neko tetovirao, zna otprilike na što mislim. Znači, to je taj bol, neprijatan bol koji od kog postaneš na kraju zavista. Volela bih da sada izgovoriš onu fenomenalnu rečenicu San on you. Da je to osjećaj kao sve bivše katolike. Ne. Šta si rekao? Ne, to sam rekao jednom na jednom od tih takmičenja osjećaj je kao da, mislim, osjećaj je teških tjelesnih povreda i osjećaj kao da te sve bivše povrede istovremeno, emocionalno, fizički i spiritualno. Bukvalno, to je Karolina Riff. Da podelimo neke korisne informacije ljudima, čisto da se malo i naša domaća scena ljutine informiše. Ono što sam ja recimo saznala je da ljuto uopšte zapravo nije ukus, nego bol. Naš jezik može da registruje samo slatko, slano, kiselo i gorko, a ljuto je u stvari reakcija na bol i u stvari se javlja utisak u telu, u organizmu kao da nešto gori ili kao da te nešto boli. I zbog toga i to znojenje, crvenilo i sve ostalo. Šta još treba da znaju naši domaći konzumenti ljutine koji se recimo hrane po ovakvim renoviranim establishmentima kao što je Žarli, ali i po drugim restoranima, da nikako recimo ne stavljaju čili, je li tako? Ako zaista želiš da udariš neki svoj pečat, moraš imati nešto u ponudi što je drugačije, tako da recimo od standardne ljutine kad bi, evo pa Žarli ovdje što koristi, on koristi za ovu otrovnu lijeku, koristi habanero koji je svež. To je nešto što retko koji
fast food će ponuditi, ima naravno jalapeñosa, uglavnom to je ta neka kubarska paprika, ali većinski su neki industrijski čili koji jednostavno nisu, ajde recimo, toliko ukusni na tom proizvodu koji oni iznose pred mušterije. Ali svakako se edukujemo sa dosta upliva te istočnjačke kuhinje. Sad imamo i drugačije restorane. Imamo bukvalno novu gastro scenu koja je izašla u poslednjih 3-4 godine. Dolaskom i Rusa kod nas. Tako da cijela scena se poprilično trudi da odgovori na ono što je, recimo, novo, bolje, lepše, drugačije. Dobro, treba, ali ja kao lokal patriota do srži uvek volim da istaknem to da šta god novo stigne, može i mora da se prilagodi domaćoj kuhinji. Znači, da li je to pljeka, da li je u kobaju, da li je u med, u rakiju, ta ljutina može da se stavi i inkorporira u naša jela, pasulj, gulaš, šta god, paprikaš. I čak recimo, evo, mi smo kroz razgovor došli na ideju da napravimo i jednu otrov picu, je li tako? Da, to Pica bilo koja zapravo može da se adaptira, je li tako, sa... Može, naravno, samo što bi Italijani došli na vrata. Ali i oni imaju sa peperoncino. Da, naravno može da se kombinuje na različite načine, neki stavljaju peperone, neki stavljaju različite sveže paprike. Uglavnom, kažem, je to jalapeño koji je otprilike tu negde u nivou da svako može da proba i podnese. I cela ideja jeste ta da ljudi koji obično ne jedu ljuto uđu taj krug i da to postane za sve, da to nije nešto što je samo za neke određene, samo elitne varijante, nego da to jednostavno bude standard. Ali da bude kao neki dobar standard, da može... Kvalitetan. Pa kvalitetan, da, to je nešto što mi na svim marketima i gde se god pojavljujemo, stalno pričamo da je prosto i za ljude koji ne jedu ljuto, sama euforija da probaju to je dovoljna, znači sama želja da probaju, da imaju želju da probaju, da li je to ljuti džem, da li je to ljuti med, da li je to najblaži sos, bitno je da... Ma pihtije može. Za pihtije ne znam još uvek, ali mislim... Odlična ideja, zar ne? Jeste, stavili si ljuta paprika, ali ne sa Karolinom, to može se probati. Za još ovakvih priča ne zaboravite da zapratite ovaj kanal.